E Poser assim, meio dia, são super trigo. Dance Team aqui, Ark Survival Evolved. Dance Team aqui, teu igrice e dance, ćemo da. Vrdimo nešto ludo. Ići ćemo u pećinu. Ljudi, rekao sam da ću u prošloj epizodi da odlučim da li ćemo ići u Redwood Forest Biome ili u pećinu. I opcija za pećinu je nekako odlučila zanimljivija. Tako da ćemo ići za pećinu. Pećinu, znači, dobro sam se pripremio za to, pošto sam čuo da ima jako mnogo nobova. Imamo 47 metaka u ovu pumparicu, imamo 63 metka u ovaj rifle, long neck rifle, imam 50 metkića u ovaj moj pištoljčić. I to jest ima 58, pošto sam vidio malo pre još i 8, tako da sam, i imam još i 197 strela, što je jako mnogo. Ništa ljudi, neću da povedem ni jednom dinosaurusu, pošto se bojim da mi ne umre. A sada, kako ću naći pećinu? Tako što ću ovo uraditi. Iću i sa, ovaj, u sit arms, to, taj koji se, ne znam kako da se zove. Pa je čini su lava cave, znači vidite, cave. Znači to je pećina, znači, ako je ovo neka sad pećina puna lave, neću onda idem. Ne se nalazi uopšte. Idemo. Idemo ljudi. Dame i gospodo, idemo. Toliko sam hajpom za ovo. Imam previše sam se opremio. Tako da ne verujem da se nijedan mob neće moći usuditi. Čekaj. Jao, nisam razmišljao o onome. Jao. Prokletstvo. Okej, ovo sam rešio. Treba da se pobrinjem za hranu. Okej, da vidimo. Voda puna. Samo treba da idem da izvrnim zbog oksigena. I treba mi samo, pa, hrana. Treba mi dosta ovih berries. Dobro, ti ne možeš. Ajde, možeš da mi daš ovo all stacks. Ajde, može ovo. I 156 majorberry. Okej, možda mi daš ti trajku bezumeni, izvini. Još uvijek ne znam kako da je nazovem, pišite u komentari. Imam još i strela, super, čak i više nego dovoljno, ja mislim. Ništa, samo da pojedem i daj ovamo. Daj ovamo food. Food full, okej. Pripremio sam se. Ne bi trebalo da mogu da umrem. O, samo mi treba još nešto. Ljudi, ne, uporno zaboravljam stvari, ovaj put je official. Znači, sada treba da dođem do onoga hide sleeping baga i treba mi hide, okej. Nije problem. Moj karni ima dosta hide, ako se gleda prošlu bzu ima previše. Tako da ću doći u sistem karna, evo, dođi karno, hvala. Karno, ovo je Rockstar. Treba mi, imaš jedan trank strela, dobro, trank strela, neću ništa, te imam to pećini. Treba mi 20 hajda, čak ću uzeti više nego dovoljno slučajno. Uzet ću ovoliko, pa što bude. Treba mi on, zato što na mapi se pojavljuju kao hide sleeping bag. Onaka sa hide sleeping bagom i tako će mi biti lakše da pobegnem iz pećine. Tako da idem. Okej ljudi, pripremio sam se. Krećemo. Skratit ću vam dok ne stignem tamo. Okej ljudi. Mislim da smo blizu, samo da počistimo par ovde dilova. Čisto da, znate, malo uvežbamo, dođe vamo, prvi dilo sređen. Okej, dva dilo me napada. Okej, lepo izdođujemo taj poison. Naučio sam ja vas kako da me, kako da, sad vidim od vas, dođe. Jedan, one down. I još jedan je pao. Daj mi te strelice. Odlično. Okej. Samo da uzmem ovaj pajk. Da se uzmem nešto, zato što nam je to potrebno. Preživljavanje u toku toj pećini. Jer ja vjerujem da je onaj cook meat nije dovoljan. I idemo. Šta se ovdje dešava? Gdje je pećina?
Znači još ne nađem pećinu i onda sam došao ni za što, okej. Znači samo treba da samo idem napad. Ej, trajkom mi sad ovdje nije, nije bezbedno. Ako se desi da nađem Karnoa usud puta, znam njih kako da ropnem, znači samo treba da se vrtim u krug i lako ću srediti. Okej, ljudi. Okej. Znaš što ovo znači, ovo crveno? A, sigurno to znači da je to moja baza. Opala! Dobre. Gdje se nalazi ovaj cave? Gdje se Ternadon? Ako mi dođe sada Raptor, ubit ću ga. Lova pećina, pećina! Ok ljudi, ovaj naša pećina izgleda. Hajpovan sam, idemo. Stavi šotku i idemo. Somewhere in this area, strange object entered the alien fight. Overheating cooldown fast! What?! Kakav overheating? Ovo mi se nikada... Overheating. I kako ja sada da se... Evo vidite sad ovo, overheating cooldown fast. I kako sada da se ja... Zbog glave! Pa ne zove se Lava Cave bez razloga, pobogu. Čujem nešto. Ajme, meni! Lava! Lava! Ovo... Ovo je počinio. Ovo ne. Ovo je loše. Kako da se raspadim, da skinem sam mogući armor? Pa kako ću onda moći da se odbranim? Čujem... Nešto... Veliko. Okej. Čujem nešto veliko! Ajme meni, kako će nešto mi zakoći, čujem nekakav... Znate, prah... Svaki put očekam da nešto napadne. Okej, ovdje već sada nije vruće. Što je odlično. Izašao sam! After your mess, you left the cave. Pa ljudi, da je to pećina. Ljudi, ja nisam mogao ništa da uradim, znači... Ajde, sam ostao 100% bih umreo. A, što je ovo? Artifact of the Messer. You need to enter into the lava cave, okej. Nang of Fibers, aj barem to da nađem, ako ništa. O, to je čak tamo, okej. Tražim Explorer Note, to je ono što tražim. Ajde, ubijem ovu kornjaču. Što se bude malo zanimljivije da će ovo. I ovako napet ne vrlo. Ništa ljudi, idemo da nađemo taj Explorer Note.
Izvinite što sam pobegao, ali bukvalno... O, ne, likvidirat ću. Zapravo dobro što sam pobegao, pošto ako nisam, onda ću jako, jako lako umreti od dehidracije. Ajde ubijem ove... Oh my god, ajkula! Ajme meni, pa nisam se pripremio da temujem. Opa, može, lepo lakše. Idemo. Melee damage. Malo mi je malo. 99 HP, ova enagram poena. Samo treba da smislim nešto. Samo da nađem šta ću da naučim. Level 52. GPS! Flashing artifact? Attackment? Spray painter? Okej. Pištolj, pump shotgun, još malo pa ću to da naučim. Megalosaurus saddle. E, to onaj, valjda... Onaj dinosaurus koji valjda kao... uspavan. Kao neko je možda svako uspava. Ljudi, ne znam kako da se on spasti od te vrućine. Izgleda da je ova pećina koja nema mobova. A ne znam gdje nađem taj artifek, ali šta će ti artifekti? Ne razumijem šta... Kako rade ti artifekti? Prosto nemam pojma. A definitivno ću ići u neku narednu pećinu. Gdje ćemo će se vratiti nazad. Opa! Allosaurus i Carno! Ništa, da li ćemo moći bar ne gledamo fight, Allosaurus vs. Carno. Mislim da će Allosaurus da pobjedi. Opa, pa nisam znao. O, ne! Spray pumparicu, sada ćemo ići polako nas. Kao da ništa se nije videlo. Znate šta ima na pokušan, ima na pokušan. Oooo da! Ima da to pokušam jako, jako, jako. Beži! Trajkovi! Možda slučajno ude trajkovi, pa možda neko stavljati. Ude trajkove. Da, mislim da ga je udario. Jeste. Napred trajk! Moram da mu pomognemo. Baš nije nešto je kako. Bić! BAM! Kako sam ga sredio, brate? Lezi dole! Lezi dole! Nema na čemu. Dobri čoveče. Okej. Ma znate šta? Idem. Idem po taj krvavi Explorer Note. Nemam Lucy. Aj, ubijanje Carna će biti sad teško. Ajme, meni nemam baklju. Zapravo znam kako njega da ubijem. Samo treba da se vrtim u krug. Ovdje, ovdje, gdje, gdje, gdje? Ajmo ga! Opa, dobar dan, Carno. Omega spolji! Oni su pametniji od zadnji put, kako se borio s njima! Ajde, imam dobar armor, haha! Bitch! Oh my god, daj, daj ću joj pogoditi. Daj, bi fakao Carno! Pogodak! Pogodak! Pogodak!
pogoda. Oh my god, dodaj mi sva mogući armor. Dobre. Je mi ništa ostalo? Jedino su mi boots i rukavice ostale. Ajme, meni nemam armor. To je razlog zašto me teško ubio, zato što sam imao dobar armor. Sada, idemo dalje. Zadnji put kad sam se borio s karnovima, ona tartika ići u krug, a izgleda su sada... Ovaj karno je bio tip pametnijih onih karnova, onih pametnijih, mnogo, mnogo pametnijih. Idemo. Opa, to je Stegosaurus. Nešto ga je povredilo. To može da bude. Njega ne možeš da pobijediti zato što su Bronte i negdje sam da je stalo sa svim ga koji da je učinio pobijediti. Da jeste, sigurno da bi ga dosta pratio. Ima T-Rex. Dobro, nije. Znači tako... Opa, škorpioni! Pa zdravo, mačkice! Glupi otrov, glupi otrov! Ne! Koliki je level, beži! Uparči. Da sam će njegom zapomit. Mislio sam da su diloji! Ili kompi! A ne... A ne da je to... Škorpion. Beži dok još uvijek možeš. Beži. Brzo, svak dok sam glavan, brzo, jedi. O, ne, nemam Steamberry, umesveštit ću se. Ako se ono ne svesti, mrtav sam. Svi dobri. Što je ovde? Ok, dobre. Oh my god, pa gde mi je? Pa gde mi je onda raft? Kako ću moći da se vratim? Gde mi je raft? Gde mi je raft? Ček, sećam se ovih trajkova. A, 100% su tu neki drugi trajkovi. Ček, nestala je ona... ikonica. Negde se ovdje nalazi raft. Okej, ovdje neka ekula. Možda ga je to nije pogodilo. Ovdje še je megalodon. Ovdje je megalodon. Nešto napada drugo. Mora da je to onaj, Pelagornis. Ej, sad postoje napeta muzika. Okej, sad počinje da me napada. Čak ne počinje. Zašto im tako napeta muzika? Recalo je. Zašto počinje? Brate. On ne brzo! Okej, dan. Super. Samo da nađem... prokleti raft. Sam ja sad izgubio jedino vozilo koje sam imao do kuće.
Pa? Nije se izgubljeno, možemo pešice. Čekaj malo, ovdje je negdje lava cave bio. Ne vez. Uuuu. Ti... Ti mora da si pila gornji. Prođi ti ovo. Doviđenja. Sad najveće pitanje, da li ću uspjeti da se uopšte vratim? Nadam se ću moći. Ama prekini ovo. Da mi daješ ovo. Što sam onda svu ovu municiju pravio, kao... Možda sam pravio da bih, ne znam... Ili kao možda mogao da se zaštitim. Mislim da će biti dosta mobova. Ovdje nije nikakva pećina, samo lava i to je to. To je bilo cool zapravo. Tako da... Ljudi... Mislim da ovdje im vidim jedno rješenje. Vratiti se kući i završiti tu epizodu. To je jedino rješenje koje sad vidim. Ljudi, pratit ću vam to kuće. I našao sam raft. Ništa ljudi. Vršit ću ovaj klip odnos, uživjeli vidim sljedeći klipu, znači... Ova sva municija sam se spremao, zapravo ću 100% ići na neku drugu pećinu. Pošto sam malo razočarao ovaj pećini, pošto sam očekivao dosta mobova da bude. To je razlog zašto nisam htio nikog da povedem, zato što nisam htio da... Dosta mobova dođe i onda mi ubiju... Dinosaurusu. Uđi se ovamo. Ja! Ja! Dođe ova! Vadi pušku! Dođe ova na ti! Say hello to my little friend! Dođi ovamo. Glupi. Pisao. Dođi ovamo. Kako se... Kako mi je to... Kako ga je to promašilo? Iiii... Molim? Još ne sekund pa... Stao. Dođi ovamo. Aaaa... Šta je bilo? Dođi ovamo. Yes! Čekaj malo. Hvatajte me s ovog prokletog ostrva! Ne znam pojma što... Čekaj sam naravno na pušku. Već ako sada sad pokušavam da nađem neki brodovi ovde. Ja sam mislio kao postoji tajni edding ove igrice kao... Ako... Nenormalno mnogo pucaš u nebo da će neko doći po tebe, zamisli ja za to super. Možda će čak i napraviti kao Ark Survival World Story Mode, pa kao da imamo misije, pa cutscene, pa onda govor, pa priča, pa to. Mislim da bi to bilo cool. Hvala ljudi što pogledaju klip, nadam se živi, vidimo sljedeći klip.